I pozdravim, ja sam Simi, dobrodošli ljudi u moj novi video. Danas ljudi radimo klip gdje ću da živim sa 2 evra u Španiji. Znači, već sam radio taj izazov u Turskoj. U Turskoj sam bio prezadovoljan zato što generalno Turska je jako, jako jeftina država i tipa, ne znam, ono, baš sam ga živeo na maks. Ali ljudi, danas sam odlučio, pošto sam stigao u Španiju i već sam ovdje 6. dan i mogu vam reći da ne znam da ću izdržati ovaj izazov. Znači, Španija je jako, jako skupa država. Ček, samo da me nešto ne opali. Znači, ljudi, Španija dosta skupa država, pogotovo još sam u Barceloni. Tako da, ljudi moji, radimo izazov gdje živim sa 2 evra u Španiji. Jedva čeka, a će ona ide doručak, ručak, večera. Ali, ljudi, pogledaj skrgu koje mi izašli, ja ne mogu da verujem. Pogledaj ovo, Radio RTV. Znači, ja ne znam što to vrati. Ne veze. Tako da, ljudi moji, ništa, idem sad da nađem verovatno neku pekaru ili neki supermarket, ali provalio sam da u Španiji nema ono neki veliki supermarket koliko od nas u Srbiji, mislim sigurno ima, ali evo već sam 5-6 dana u Barceloni i ne mogu da nađem neki ono baš ogroman supermarket gdje je verovatno jeftinije. Tako da ljudi moji, idemo da nađemo neku pekaru da vidimo, znači 2 evra. Ja ne znam da ću izdržati ovaj izazov, znači stvarno ljudi, vidjet ćete cene, znači ja sam stvarno ono nekako, Španija jeste jako zanimljiva država, super je sve, ali brate, da udaraju se, ma joj RTV, pogledaj ovo brate, stvarno mi je ovo izašlo ljudi, neka škrga. Pa je ovo pekara, pa ja sam već znao da ovdje ima pekara, tako da ljudi, ajde da vidimo šta ima za 2 evra, znači pekara se zove El Fortune. I brate, izgleda jako skupo. Ovdje ako nešto nađem, inače, doručak je. Znači, ne smijem sad da uzimam nešto za 1 euro, razumeš? Ja ne verujem, brate, koliko izgledam čudnije s ovom pobuljicom. Ništa ljudi, ulazimo u pekaru da vidimo da li ću nešto zanimljivo naći. Znači ljudi, pogledajte kako pekara izgleda. Ja ne znam, ajde vidimo. Znači, pitaću, what is low money? Hello? Hola. Que pasa, how are you? It's good, all in. Hola. Yeah, hola. I'm eating today, but I don't have more money. How small money? Small, pequeño. Da, yeah. What is najftinije? What is the small money? Small money. Pequeño. Pequeño, da. Understand me? Do you speak English? No. Ah, yeah, brat. No, no, no. Instagram story only. On Instagram story with my friends. Maybe give me... Au, ljudi, sad ću prevesti na španski. Small money. Better small money. No. Wait. La combina masta de futa. No, quiere la combina masta de futa, que vale menos. Yeah. Este. How much? 3 euros. 0.3. 30 cent! Nemoj zez... 3 euro! Ovo me zeza. Really? Si, really, serio. Do you have food for 1 euro? No! No! What the... Really, man, do you man? No, good. Thank you, bro. Bye. Ah, jo, brate, je moguće ovo? Ljudi, ja prosto ne mogu da verujem, majke mi moje. Znači, zaprepastio sam se. Jeste da izgleda onako skupo pekara i stvarno je brutalno i unutra i s polja. Bro, only food in the pekara 3 euro mini. In pekara mini food 3 euro. No way. Ok, no problem. Znači ljudi, najjeftinije stvari, to neki mali sandvič 3 evra. Ja ne mogu da verem. Ja sam bio u fazonuma, brate, i ako ima nešto za 1 euro, ne znam da ću uzeti. Au, ljudi, ništa. Idemo u supermarket prvo. Pa da vidim sad, ja sam te u pekari neko da jedem, brate. Pa sam se smorio, ništa ljudi, sad ću ja malo prošetati tu Barcelonom, pa ako naletim na neku drugu pekaru, idemo onda tamo. Juro, još jednom pitam, 30 centi, ona kaže, ne, 3 evra, pa jebe me ti ja mamu za 3. Mislim, šalim se, naravno, ali. Sad ću ljudi pitati, bro, do you have pekara? Kako? What's up? What's up? Ja da se javio. Do you have pekara? Španija. Ok, wait. Evo ljudi, sad sam pitao burazera, išao sam na Google Translate i pitao sam ga za pekaru i on je rekao preko puta ova ima neka. Tako da idemo da vidimo da li, brate, bar tu ima tipa za 50 centi nešto, to je bilo super. Tako da, ajde. Koliko je skupa Španija, čo? Ja ne znam da ću ispiti izdržati ovaj izazov. A kad sam pitao jednog druga iz Španije, rekao, brate, reci mi nešto kao kako mogu da preživljam za 2 evra u Španiji. On kaže, brate, nemoj ti raditi taj izazov, povećaj ti na 5 evra. Ali, brate, opet je takav izazov, 24 sata za 2 evra. Inače, ljudi, zaboravio sam da kažem za lajkove.
verujem da pola vas sad neće da lajkuje. Ljudi, udarite like, ajmo na 50.000 lajkova. Znači, samo kliknete like, to je vama sve kod meni puno znači, ljudi, verujte mi. Znači, 50.000 lajkova klip i obavezno udarite subscribe. Znači, malo nam fali do 800.000, tako da kliknite svi crveno dugme subscribe. Ljubi vas, braci mi. Pola njih gleda klipu, neće da se subscribe. Meni znači. Bogam. I evo je druga pekara, ljudi, kako izgleda. Iskreno, šta znam, isto je dobro, brato. Ono, baš je full, ali ajde vidimo cene. Aha, ova priča samo sa sobom. Gde se ovo ulazi, čovječ? Good. Dobro je, piše cene. Hello, how are you? Kola, hola. Wait. Da vidimo. Nešto najftinije. Today, work with 2 euro only. And I want a small price, what is smallest price for the food? Only 2 euro. Only 2 euro, but I want now sell 0.50 cent. For 1 euro food. What? 0.50 cent. Mini ovo, mini nešto, naš. Please. Sad će ljudi borazarka da vidi. Znači, pogledajte vi ove cene, jebi ga, stvarno je skupo. Evo, ovo 600 dinara. Jako? Cene su presne. Evo, sad pitam borazarka, pa ćemo nijem. 1 euro food? No. Oh, very bad. No problem, thank you so much. Bye. Joj, brat. Druga pekara, nema ništa ni za 1 euro. Ništa ljudi, neću sad da idem po cele Barceloni, ono da tražim pekare, da probam nešto jeftino. Šta da se radi, idemo do supermarketa ipak, znači. Teo sam za doručak da pojedem neku masnu kiflu, brate, pa da utulim u jogurt, brate. E, to je moj klub, to se zove freestyler. Znači, to je separe, uzmeš kiflu, jogurt i cepaš ga, znači točiš ga. A ne, brate, ja snimam kible po, ne znam, 200-300-500 eura tamo, izigram magarca. Znači, budi, brate, svoj čovek, jedi pekaru, mislim, jedi kiflu i jogurt i budi srećan i snimi to za story, a ne tamo neke kible. Kome je to zanimljivo, koga to zanima? Ljudi, idemo sad, znači, do supermarketa. Nadam se da ću tamo bar nešto naći. Ali opet, fora ovog izazova jeste da ja ne potrošim odmah 2 evra. Znači nije to fora, nego da potrošim maks 1 euro. Tako da, ajde, trebam naći samo neki supermarket. Ljudi, javljam se kad nađem supermarket. Evo ga, ljudi, market pod imenom Condi Express. Ali ajde vidimo. Okej, ovo mi deluje da može biti nešto jeftino. Gle, ovo je 49 centi. Ali dobro, neću pit sokovi, ja moram da jedem nešto lepo. Ajde vidimo ljudi, market. Kola. Zero. Okej ljudi, evo nas u marketu i sad, brate, moramo naći nešto zanimljivo. Moramo nešto, ne zanimljivo, nego jeftino. Če da vidimo. Okej, supe. Supa, 0,50 centi. Ne, evo je. 0,59 centi supa, brate. Inače, ljudi, dobra stvar što imam apartman, hvala Bogu, ovde. Znači, gledali ste prvi video gde nisam imao smeštaj. Sad imam smeštaj, imam kuhinju tako da bi mogo da napravim supu. Ali to sam i radio u Crnoj Gori, doručkao sam supu. I dosta njih je hejtao, ali si mi kako za doručak supa. Pa šta fali, brate, šta? Hoće mi izazvati sluzokožu nešto, ne razumem. Ali ajde vidimo, ljudi, šta bi mogli danas. Znači, sad gledam za doručak šta da jedem. Ručak ćemo kasnije. Okej, šta je ovo? 65 centi. What is this? Da li je ovo griz, ljudi moji, možda, a? Moram da provjerim dobro. Moram pitati nekog. Hello, mate, do you work? O, ne su šta je. Bro, do you work? Hello, sorry. Hola, what is this in English? What is this in English? In English, this is... Griz? No, this is rice of... For it? Arroz. Arroz means rice. Arroz means rice, but semola... I don't understand. In English? In English it is also similar. I think so. Good. It's good food? Yes, it's good. And juice and water and... Water and azúcar. Ugal. Ugal. Evo, sad će mi borazarka pokazati na telefon. Ljudi, pitao sam za ovo, kažu da je cute, znači da je nešto šećerno. Izgleda i ovo onaj, kako se zove, pomeranac, tako da nećemo. Znači, za sad supa je okej,
Čak i ovo jeftinije nešto, ali ovo su kockice za supu, tako da za supu 0,60 za sat, okej. Okay. A treba da nađem nešto baš dobro, brate. Mogu bi ljudi još pagete da napravim. Što da ne? Uzmem tip ovoga malo i uzmem neki sos i GG. Evo, recimo ljudi, gledam sad ovdje 0,49 ovo i uzmem tipa... A uzmem šta da uzmem? Uzmem... Pama. Evo, došao sam vamo ljudi ove zebancije neke u zamrzivaču i naišao sam na nešto od 0,80. Espanja kondista lada. Proti, možda je to nešto brutalno. Mislim, Espana kondista nana. Evo, to je neki ko zna šta je to? Če da ima ovo možda? Šta je to? Pa trava neka, ne mogu to jest sigurno. Ja sam mesojed. Nećemo to. Razmišljam možda ovako neku priču da uradim. Znači nikad to nisam uzimao, na primjer ove konfete i to. Ali ne znam, brate, opet nema ništa za 1 euro, nego minimalno oko 2, 1,5. Nećemo. Ja bi ovo i za slatko, nije lošo što. A mogu sam i ono, brate, s vodom što. Evo ga ljudi, došli smo sad do ovog dijela gdje su te salamure, sirevi, ovo ono. Znači ja, na primjer, 175, 1,75 euro ovo. Iskreno skupo, brate, jako. Okej, ovdje imamo za 1 euro. Evo i višle, brate. Ma mora višle da jedem, brate, čuj ovo. Mora višle, brate, da probam španske. 1,10 evra. Brate, jedu mi se još višle, mora, brate. A, ljudi moji, ne znam. Onda mi ostalo još 90 centi. Mogu onda za supu i ono slatko možda. Evo ljudi, vidite i ove kobasice kulene. Čak imaju ove fore kao, ovo je 1 euro, kao, znaš. A šta, 1 euro pojedem 6 ovih pilećih kvasaca. Op, 10 tura. Mora ga vratimo lepo, vidi on neće. Tako da, ne znam ljudi, sad ću da gledam cijene pa ćemo da vidimo. Sorry. Okej, okay, okej. Okay. Gledamo cijene ljudi moji. 0,99 neka paprika. Ma ja ću viršle da jedem, jedu mi se viršle, brati. Ne treba mi hleb, šta? Znači ljudi, za doručak ću uzeti viršle, brate. Jeste da nas izlazi 1,10 centi, 1,09, ajde, 1,10. Znači ostaje nam još 90 centi za ručak i večeru. Vidi ga, ovaj kvasac iza. Sorry mate, for recording. For a girlfriend. Yeah, okej. Okay. Tako da ljudi moji, mnogo mi se jedu viršle, brate. Iskreno, nisam ih jeo ni u Srbiji ovako dugo. Tako da, najjeftiniji viršle 1,10 centi, 110 dinara. Što je relativno okej okay cijena, pa mislim da i kod nas je tolika cijena za viršle. Tako da, GG, brate. Jedva čekam da spremim. Znaš koliko sam gledao. E, sad bi ja popio sok neki to, ali radimo taj izazov, tako da ne može. Sorry, mate, for recording. Ok. I kept 2 euro. Ljudi. Znači, vidite kakav sam ja. Kao doručak, GG, može 1 euro. Nema veze, bitno mi je odmah prvo da se najdem, pa ću kasnije kukati. 90 centi za ručak i večer, ne znam šta ću uzeti, ali nema veze. Thank you so much. Ok, te prvo da im da li mi je dao stačno, jer dao mi je, brate, GG stačno. Thank you so much. Thank you, brother. Bye. Ljudi, uzeli smo viršle, brate. Uzeo sam viršle za doručak. Idemo do stana, do apartmana, da brat si mi spremi sa vodom viršle i GG. Ja sam srećan. Ljudi, sreću čine male iluminati. Hajde, šta biće. Evo, španci. Da vidite kako brat si mi uživa. Viršuletine. Girl! Sad ću da pitam ljude da li vole viršle. Bro, do you love viršle? Do you love? What? Do you love? Do you love to eat? No. No, because... Why? It's not a cultural thing here. Nema kontrole dok jedeš. Ok, thank you so much. Kaže da nema kontrole dok jede. Sad ćemo da pitamo niš neki. Ja bi ga ljudi mora da smaram devojke. Sorry, girl. Do you love food? This food? Do you love this food? No? Ok, thank you. A što thank you? Hey mate, hola, papa. Do you love this food? Why? Very bad. Yeah, ok. GG. Inače, ljudi, sad razmišljam, nemam hleba, brate. Ja volim ono, ja hleb volim da jedem, brate, i sa ono, tavajzom, razumiješ? Tako da, bez hleba se jede. Nisam iskreno teo ni da gledam koliko košta hleb, zato što ono, verujte mi za doručak i mnogo 1 euro, znači 1,10, mnogo. Cijepa mi se hijena. Ne zna neko što je to? Ajde, cijepam. Čačak!
Tačak cepam. I evo ljudi, stigao sam u apartman napokon, znači pogledajte kako puca stan, znači gledamo, ovo je cijela dnevna soba, ovdje je chill varijanta, onda imamo vamo kuhinju, samo da upalim sva svjetla da me lepše vidite. Znači ljudi, ja sam iskreno jako, pogledaj ovo brate, kako kida bre, kida, cepa tačak. Evo ga ljudi, tu su višle i sada da vidite neverovatno dobru kuhinju. Pogledaj ovo, znači ovdje pečemo, ovdje kuvamo, ovdje prcamo, šansa. Ne, malo slavam. Uglavnom sve u svemu ljudi moji, ajde da postavimo znači vodu da ključa. Držimo ovo. Okej, okej, evo ga. Joj mala, pa djesti. Stavit ćemo na najjače, brate, iskreno. Na najjače stavljamo ljudi, naravno treba da sipamo i vode. Čekaj. Sipamo otprilike pola ovoga, da utunu 6 višnji. Inače ljudi, ako se pitate zašto si mi nisi pocrnao, zašto si tako beo? Brate, bio si na moru, još u Španiji, još ono, ništa nisi pocrnao. Gledaj sad ovo, znači ljudi, ja ne znam, niti sam izgoreo, niti sam pocrneo. Sve u svemu, sad ću vam reći iskreno, znači bukvalno svaki dan sam snimao maksimalno, znači svaki dan sam se cimao oko YouTube-a. Prvi dan je bilo ekstra isto sam snimao i onda dva dana je padala kiša, tako da i kada je padala kiša nisam mogao da se sunčam, a ostalim danima sam samo snimao, znači vidjet ćete. Ukolno skoro 10 klipa sam snimio iz Španije, tako da eto, to je razlog zašto nisam pocrneo. Mogao sam ja možda da nađem vreme kao da se sunčam sat vremena, ovo ono, nešto mi je mrzalo iskreno. Tako da ljudi moji, čekamo water da proključa. Ne smije se mogu ovako ponašati, brate, i pred videom. Kako je dobra kuhinja, čovječ. Inače, ljudi, također sam htio da kažem da ovo nije moja gajba. Mislim, god i ja ovdje spavamo, živimo tu 2-3 dana već. Ali samo da kažem, znači, nismo rentali, nego debug. Znači, vjerovatno ste većina vas čuli za debuga. Znači, ono, video editor, bratina, Luka, brat i Darko su nam ustupili ovu gajbu. Znači, veliki pozdrav za braću. Hvala vam od srca, braćo moja! Tako da imamo free gajbu u Španiji. I to kako? Ju, zamol da pojedem ovaj Ronaldo što ima ovo. Zamol to da mi uđe i pojede ga. Bilo bi dobro. Ide ovo brzo, jako. Već je vruća. GG. Evo ga ljudi, izgleda malo proključala voda. Ja stvarno ne mogu više da čekam ono da mi oni mehurići baš bukolujem. Kunja! Znači, ne mogu da čekam one velike mehuriće, tako da odmah ću ja staviti ove višlice. 10 minuta čini mi se da se naše srpske spremaju. Winner, loginer, dobro. Jel piše negdje koliko minutaža? Možda čak i 5 minuta višle, ja sam skoro zaboravio, brate. Mislim da da, da 5 minuta višle se kokaju. To je to, ljudi, cepamo ga. Ona sama izašla. Ona sama. Okej. Okay. Lijepo miriše, brate, baš. I stavljamo, znači imamo 2, 3. E sad ali je pametno ljudi da štedim za kasnije još višle kao. I ovdje ima ja već se 5 komada, čekaj. 4. I još jedna 5, brate. I nisu loše ove, ono, mislim nisu ni male ni velike, malo su mi masne nešto. 5 komada ljudi moji stavljamo u vrećicu vode, čekam 5-6 minuta i napokon ga nemate pojma koliko sam gladan, ne znam ni gdje je. Ne znam ni gdje je. Ne znam ni gdje je. Zove me na telefon. Ja kažem, javljam se i kažem da sam daleko. A meni je sve nejasno, sloboda si ili proletom. Odmah da te ne vidim. Malo zebanci ljudi, moram malo se sprdamo. Ljudi su navikli na depresiju i tugu, mislim. Chill out, brate. Top G. Ljudi, gotove su višle! Evo ljudi, gotove su višle, kao što vidite jedna čak je naprsla, mortizer joj je otpo, tako da moramo odmah na nulu skratiti priču i ubaciti višle. Iskreno jako dobro mirišu, brate. Ček, sad treba, ovo mi najgori deo da uzem ovako da je nataknem na žilet i on uvek padne, neće da izađe, tebi lepo, vruće ti to, a? Voliš u saunu se plivat. Au, ček, dobro, druga. Treća, bravo. Joj, hajde. Četvrta. Peta. To je to, ljudi moji. GG. Ovo da ću kasnije prosuti. Ili ću da napravim haos. Evo ih, ljudi, višle. Inače, ovdje sam stavio kameru zašto mi ovdje je najbolje osvjetljenje. Ne znam kako. Ajde na jastuku ću staviti, brate. Nadam se da... Joj, nema veze. Dobro, GG. Tamo sam rekao, nadam se da se burazeri iz ove gajbe neće ljutiti, ali dobro. Ajmo, ljudi, da vidimo višla kako je iz Španije. Znači sve ovo 5 višlje sam dobio za 110 dinara što je full. Iskreno lepo se ona koti. Lepo brate peni. GG, ajmo.
Ma viršla je viršla, brate. Koji god uzmeš viršlu, dobra je. Mislim, nije dobra, ali ukus. Vrlo te, brate. Viš kako jedi. Brutalna, ljudi. Izvinite što ovako jedan kao seks, stvarno dosta njih mi je vjerojatno i zamera kroz video klipove, kao svi mi stvarno jedeš kao seljačina. Ma jebem ti anesteziju! Šta se? Ne, volim jesti tako jednostavno. Volim, to je moja priroda. Dobra viršla, brate. Baš ima neki ukus, ne znam, ono motora. Ne, ozbiljno. Šta se, ne znam sam, ljudi. Koliko od nas? E sad, ako mi pitate jel su bolje ovi ili koliko od nas, možda čak i ove. Sorry. Sorry, ovdje više ubace ovih mrava. Inače, fali mi senf. Ili neki ketchup i majonez. Znači, fali mi jednostavno da utonim, da ga cepam. Hleb, realno mi ni sad ne treba. Kad skontam, bez hleba lagano i mogu. Kako dobra viršla, brate. Molim vas, ljudi, nemojte mi opet zameriti kako jedem. Pa, brate, mi je vruće, mi je lijepa, pusti me, brate, to sam ja i tu idem ka vrhu. Ljudi, šta sam također teo reći? Kad skontam, brate, u Crnoj Gori bi za 1 euro, kad sam radio izazov, i u Turskoj, bi dobio i hleb, i kečap, i sve. Mislim, mogu uzeti za toliko pare. A Španija je jako skupa. Ne znam kako ću... To jest, ne znam šta ću jesti za ručak. I večer. Jo, kad ja malo bolje skontam, brate, šta oni se ubacu ovaj višle? Znaš koliko mi bude krivo što sam ubacio ovo u moj stomak? Znaš koliko je moj stomak sad, koliko sam ja srećan, moj stomak je jako tužan i ljut na mene. Jako je ljut na mene, to sam provadio. Ubacujem, brate, bukvalno jedno od najgore hrana. Ko zna šta sve ovdje ubacuju ljudi, neke od svinje, brate, ono, nokat, ona izdepilira, brate. Išu u solarium svinja. Ja to ubacujem, brate. Ubacio od kokoške levo jaje. Jebi ga. Kao lijepo je. Fali mi sos. Ej ljudi, posljednja viršla. Iskreno da budem, već sam se sad najao. I sve mi tu nešto stoji, ali... Ovo je GG, brate. Kunja! I ljudi, to što tiče doručka, iskreno da budem, najao sam se lepo. Znači ono, baš mi lijepo u stomaku sad, iako je stomak jako ljut na mene. Najao sam se, brate, 5 viršli, tako da ljudi moji, za nekih 3-4 sat otprilike ću da razmislim za ručak šta ću, već sad mislim možda supu, ali ako uzmem supu 0,50, ostaje mi još 40 centi. I šta onda jesti za 40 centi? Da li ima nešto da se uzme za 40 centi? Ne znam, za večeru. Ništa ljudi, čujemo se kasnije. To je to. Opreni sudovi. Ćao! Ljudi, kad spremate kući hranu neku, stvarno provjerite više puta da li isključiš šporu. Znači, to je jako bitna stvar da provjerite. Mislim, i sami znate, ali opet... Znači, provjeri se uvijek 0, 0. Ja čekaj, ove koje nisam palio ću provjeriti. 0, 0, 0, 0, 0. 32, 26. Šta priča? Ao, ljudi, ceo stan se osjeti na viršle. Ceo stan se osjeti na viršle. GG. Evo gledaj, znači sunčamo se. GG. Jako je sunce, brate.
No beer, bro, only cocks. Ej, ljudi, završeno je sunčanje na plaži, iskreno, dosta sam, ja mislim, pocrneo, možda i pocrveno, vidjet ćemo sutra, to je večeras, ne znam ja. Znači, ljudi moji, već sam gladan, znači, virsli su me držali jedno 3-4 sata, iskreno, baš dobro. I naišao sam na ovaj neki premium market, ali moram vam reći, ljudi, da je taj market bukvalno u centru Barcelone, znači, kod plaže. Pa sad ćemo da imamo cene, da li ima nešto tipa za 0,5, znači, ostalo im još 90 centi, što je malo, ali, ajde, ljudi, da uđemo da imamo market. What's up, Kelovic, good? Okej. Okay. Evo ve ljudi, da vidimo na primu možda neku tunjevinu, znači ja bi iskreno pohasao i ove sardine, ja obožavam sardine, ali 1,30 evra, brate. S tim da moram, znači, e gle, ovo 0,6, masline. Pa da li ovo ljudi jestivo, a? Znači moram rasporediti za ručak i večeru, brate. Znači ne smijem sad potrošiti, mogu ja kupiti ovo, šta ću onda za večeru? To treba razmišljati. Znači sad gledam cijene da nađem nešto za 0,4, 0,5. Da li je to ikako moguće, brate? Hello girl, it's good. Thank you. Ćao, brate, kako je? Znači, ušli smo u ovaj market skup. Ako ne nađem ništa, otićem u neki drugi. Šta sad? Okej, okej, okej. Ništa, brate. 0,6! Oh, GG! 0,55! A šta je ovo? Ček, ovo je griz, a ovo je pirinač, ja mislim. Ma da, pinoto. 100% ljudi pirinač, a? It's, kako se koje, rižo, sad ću da pitam, 0,60, ali onda mi ostaviš 0,30, bro, are you riž, riža, rižoto, yes, really, da, to je ljudi 100% riža, ne, zašto pitam ljude druge, zato što mi dele žućkasto nešto, nije onaj beli, ali dobro je, brate, a šta mu dođe ovo, ovo je neki manji, no ovo je za supu, bra, a, vidiš, evo, kokoška, to je od supe da ga ubacuješ. Ljudi, da li ovo dođe pirinač, sigurno, brate, to mora da provjerim. Jeste, što da ne, 0,60 i ostaje mi još 0,30. Allah. Pogledajte, na primjer, ovdje su supe 0,90. Šta ću ja za 0,30, ja ne znam, brate. Ko je onaj lik tamo? Ljudi, uzeo bi jedno jaj, 1,20 je sve ovo što nije loše cijene, iskreno, ali, brate, čekaj da vidimo ovdje nešto jeftino. Nema, nema ljudi, ovdje je baš sve skupo. Da vidimo, da vidimo, da vidimo, ništa, morat će moj pirinač izgleda. Ljudi, znači, pitao sam dosta njih u tržnici i rekli su svi da je ovo pasta, znači nije rižoto i da se sprema samo sa vodom. Tako da ovaj, to je to ljudi moji, znači spremit ćemo sa vodom i kažu da je ukusno. Nikad nisam ovo probao, brati. Ja mislim da se od ovog supa pravi, ali dobro, vidjet ćemo. To ćemo jesti za ručak, a za večeru nam ostaje još, hvala je brat visok, za večeru nam ostaje još 30 centi. Ja ne znam šta ću da kupim za 30 centi, iskreno ljudi moji. Stvarno ne znam. Ali dobro, ekstra. Da. 0,60, ok bro. Wait, wait, nemoj mi odmah uzimati. 50. Iju. Dobro, give me 10 cent, please. Sorry, bro. I living with 2 euro all day. Ok, ljudi, znači ovo nam je ostalo, 30 cent. Thank you so much, bye. Evo ljudi, uzeli smo ovo. Ćao, brate, šta mu ovo dođe? Vreme je za ručak, znači uzeo sam ovaj, kao što sam rekao, ne znam da li je pasta ili, mislim, pirinač nije sigurno, to su mi već ljudi rekli po radnjama, tako da stavljam sad vodu, stavio sam dosta, idemo, znači da cefnemo, znači klik ćemo opet ovako. Dobro, hajde, okej, okay. Moramo da stavimo. A ne ta, čoveč, izjezno sam se, znači ova. Stavljamo na najče. To je to. To je to ljudi moji, znači krenulo je ovo, čekam voda da proključa, inače ne znam da li da proprem malo kroz vodu ovo, to bi trebao možda da uradim. Izgleda bi trebali da ovo možda kao kroz vodu malo pročistimo, nemam pojma. Znam kad pirinač kući pravim, a u jebote, ovo žuto boje, odmah sam znao da nije ovo rižoto, pilav. On dosta se dobije, gledamo pun tanjir čoveče. Evo ljudi, ta kao neka pasta za su... Ne, ja mislim da čak nije ni za supu, nego nemam pojma na... Aj, gledaj šta uradi čovjek. E? Dobro. Držimo ga da ne prospemo. Ej, evo ti, ispršće sve. Gigi. To je to. Proključala voda ljudi, sipamo ovaj geng,
da vidimo. Pizza blokirao. Uš, jebote led. Sve sam sjebao vam. Ljudi, čekamo 10-15 minuta, pa napokon da jedem, znači stvarno sam mnogo gladan. Ljudi, bukvalno nam je počelo ovdje kipiti, brate, znači otišao sam malo da odmorim. Brate, posle 2 minuta kipi, a ja sam još smanjio vatru, zato što ljudi mislim da ako budem stavio na najjaču vatru, zalepit će se sve. Kako ja sad ostranim ove zemane? Šta da radim? Kako da ne cepa ovo? Jebote led. Znači ljudi, pogledajte, ovdje sam malo haos napravio, dobro, to ćemo očistiti. Nadam se da je bar lijepog ukusa, ako ne, znači samo da je lijepog ukusa, jer sam stvarno gladan, brate. Znači najjeftinije smo našli što možemo, 60 centi. Ljudi, prošlo je 10 minuta tačno, ova, kako se zove, džezva me baš ne voli, šta kipi toliko? Da vidimo, ooo, mislim da je gotovo, aj sad vidimo probu. Ne znam da li da odmah probam, iskreno, možda i ne bi odmah probao, samo da vidim da li je mekano, čekaj. Vidimo da li je mekana, joj, bog ti, koliko je vruće. Čekaj. Je li mekana? Mamo ovo. Sad čekat ćemo još minut, dva. Neću sad da probam namjerno, znači hoću napolje negdje u park da sedem i da probam lepo. Ali, brate, mehurano je onako, bukvalno vidi se da je voda ušla u njega. Ljudi, upala mi kašika, brate. Znači ja s drugom ću malo da ga glajdujem. GG, brate, nema veze. I evo ga ljudi, gotovo je, inače dve kašike su mi upale, tako da ću morati još jednu uzeti kako bi izbacio sve te gengove. Znači, gotovo je, nadam se da je dobro ukusa, evo pogledajte, nabubralo je dosta, neću da probam sad, znači hoću napolju da vidimo zajedno reakciju. Ljudi, napokon sam spremio ručak, tako da uzet ću krpu jer ovo prevruće i sad bi trebao, znači da iscuri voda, sad ćemo, ali da ostane ova gljivica. Da mi ne ispade ovo, kako ću to isto da uradim, ne znam. Iskreno, miris... Eto šta je. Miris nije loš, na njivu. A sam gladan, brate, ej, majke mi sad već. Uga, cepiš. Pazi da me ne ušuš. Žiđi. Eto šta je. Dobre. Evo ljudi, znači u liftu sam, nemate pojma koliko je ovo vruće. Držim ga ovako malo sa stomakom. Iskreno je jako lijepo delo ručak, brate. Pogledajte koliko se dobije, evo te. Idemo da jedemo! Ljudi, naštijemo sam nekoliko kameru, nadam se da me lijepo vidite. Malo čudno, ali dobro je. Spreman je ručak, tako da vidimo kakvog je ukusa ovo. Sada sam tu neki parkić da jedemo. Iskreno, dosta onako deluje, pogledajte, jako veliki komadići. Mnogo vruće, mnogo vruće. Joj! Izvini, sorry. Ljudi, ne znam kako da vam kažem koji ukus ima. Čekaj da uzem malo više. Uvijem od laka neka, GG. Neki čudan ukus. Mislim, nije ukus ni pirinča. Jako malo nekog ukusa ima zato što nije posoljeno, nema nikakve začine. Nije loše, iskreno. Treba da uzemo još jedan ovako. Ne znam na šta bi vam rekao, na šta me podsjeća. Kao da jedem... Čekaj. Kokošku, tako nešto. Njami, njami, njami. Nema nekog pretjeranog ukusa, znači, bukvalno... Ne znam kako bih ovo pisao. Nije neutralno, ali opet ima nešto u sebi što je okej. Okej, osjetim samo nešto mi dolazi u stomak, puni mi se stomak i neću biti gladan. Samo taj neki osjećaj. Znači, nema sad nešto, wow, neki specifičan ukus. Ali ajmo, jedemo.
ne mogu vam reći na šta mi podsjećam u kao. Ne znam. Nije kao ni na suku. Eto, ja pljujem. Jako se brzo žvaće, znači ono, bukvalno ne treba, od zauti ne treba zubi. Ne treba zubi. A fascinantno mi koliko sam dobio, brate, porcije, znači, ju. Uzet ćemo još, brate. Uzet ću sigurno, ljudi, još jedno 10 kašika ogromnih kako bi se najao. Znači, opet kažem, ni ovo lepo, ni, izvinjavam se majkima što stavno prijavim, nije ni lepo, nije ni ružno. Neki neutralac, ali opet ima neki vokabular. Jebe pilav! Ne znam, majke mi krenulo mi da povratim. Ne znam zašto. Al' dobro je. Ajde. Jebe ga ljudi, ja sad bukvalno ovo jedem kako bi se samo najao. Znači, nije mi nešto, mislim, kažem, opet nema neki ukus. Malo mi pada, jebemo. A ja noćima te tražim. Reci da me sanjaš, kao što te sanjam. Bila bi mi highlight. Nama moj ne se kači, šesmo ti opak i kokarači. Danima snimam, radim, pravim taj keš. Za to bato imam zimi. Iskreno da budem, malo me ovo lepo zasitilo. Malo me lepo zasitilo. Iskreno, nije loše, brate. Znači, nisam više gladan, a nisam ni ono baš da sam se prejao. Znači, uzao sam ono jedno 15-20 kašik ovoga. Fascinantno mi je zato što još ima, znači bukvalno mnogo još ima, tako da ljudi moji, ništa, uzem još malo i ostavljam verovatno ovo i za večeru, ali naravno, za 30 centi moram naći još nešto, ne mogu ovo još jesti za večeru, ovo će mi bukvalno biti kao hleb, razumete? Ujaaa, moguće, majke mi, kunem se slučajno, evo, kunem se, znaš da ne mogu da verujem, otišlo je sve, bože! No zašto, Bože? Gledaj ovo! Palo skroz! Pogledajte, ljudi, ovo! Skroz je palo i baš na tu stranu! Bar neki deo da sačuvam. Ništa nisi ostalo! Da li je moguće ovo, brate? Ništa, znači, nisam uspio da zadržim ni malo! Jebem ti pilav! Znači, moram još da večeram, pala mi hrana, u toku videa imam još 30 centi, šta da radim, ljudi moji? A bilo je dobro, iskreno, videli ste, dosta sam pojao, fino je, skroz je jestivo. Ja ne znam, ljudi. Mislim, bar ima jedna dobra stvar. Ako naleti neki pas lutalica, pa će pojesti ovo. Jevate, taman sam rekao, hoću za večeru i padim i tokom klipa. Ne mogu da verujem da se to desilo. Ništa, ljudi moji, šta da vam kažem? Idem videti šta ima za 30 centi, ne mogu da verujem da se ovo desilo, šta ima za 30 centi i ako išta ima, pada večeram za neki 2-3 sata kad padne mrak. Ništa, čujemo se. Al dobro, bar sam dosta i pojao. Okej, nisam gladan, to je bitno. I ljudi, vreme je za večeru, znači videli ste da sam dosta pojao za ručak. Baš mi žao što mi kasnije palo, ali ljudi, sa 30 centi ulazim u radnju, znači evo ga 30 centi, tamo su burazeri. Kako je ovo zelena banana, ne znam, ali ajde, samo da se jede, samo nešto lepo za večeru. Inače, ako uspe ovo, znači vidjet ćemo koliko ću koštati, to je prvi put da jedem nešto zdravo kad radim izazov 2 evra, brate, znači voće, brutal. Znači uzao sam jabuku, bananu i vidjet ću da uzem jednom u brešku. Ili krastavac možda, ili paradajs, pa neću paradajs tebi. Evo ga ljudi, sad ćemo da imamo koliko će ovo izaći. Bro, please, gram mi, how much? Aj, molim te, Bože. Znači, 30 centi, how much one jabuk? A gdje ti ima? 0.60. Give me, no, give me one banan. One banan. Ok, for Instagram.
sami vidiš zviždi. Da mu glavu skine s ramena. How much one banana, please, please, please. 0.42. No, no, yes. Sir. Bro, I have 30 centi, please. Please, for one banana, for one banana. One, give me one. Videli ste sve ljudi, znači bukvalno hteo sam bar da izgrbavim jednu bananu koja je koštala 42 centi, ja imam 30 centi, znači bukvalno to je 10 dinara, ono da čovjek doda za jednu bananu, brate, i nije teo, tako da idemo u sledeći market. I evo ga ljudi, naleteo sam na jedan baš zanimljiv supermarket, Ban, i pogledajte, baš je nekako old school, brate, tako da ajde da vidimo da li ovde nešto ima za 30 centi. Hello. I have only 3 cents. Do you anything food for me, voće, povrće, do you have anything? For 30 cents? 30 cents, not possible. No. Maybe. Two jabuk? Why? Not 30 cents possible. One jabuk for 30 cents. There's 60 cents, one. 60 cents, one jabuk. Holy, Spain is very, very rich. Spain is very, very big, big prices. Where are you from? Serbia. Not only Spain. Bro, why reaction all for... All over the world, okay. Why bad reaction for Serbia? Serbia? Nebitno. Nema veze, neću se nastaviti. Why you ask about the Serbian? Nije moguće za 30 centi ništa, mislim rekao da je jedna jabuka 60 centi, ali iznervirao mi iskreno jako lik, kad sam mu rekao iz Srbije sam, i on kao nesto se, brate. I sad kad sam izlazio iz supermarketa, on nešto priča, Srbija i nešto hejta. Čemu to, brate, ne znam, što to ljudi rade? Ništa ljudi, idem da probam da nađem neki drugi supermarket, to je treći. Da li to moje oči vide? Voći i povrće tamo neko, GG, brate. Taj, brate, duzem bar jednu, dve banane ili neku jabuku, nešto, brate, bilo bi stvarno perfekcija. Ajde, brate, da vidimo, da ćemo uspet nešto da nađemo ovde. Hello, bro. I have only 30 cent. Do you have anything, one apple, one banana? It's for 30 cent, two banana, it's okay? Eh? No. two banana for 30 cent. I will... Okay, one banana. Okay. Aj ljudi, da vidimo. I have only 3 cents. Aj molim te. 3 cents? 30 cents. Nice, bro. Thank you. Thank you so much. Wait. Tuti. Sorry, bro. Thank you so much. Jedna banana for... Do you want gratis one banana? For me. One banana gratis. I'm from Serbia. Please. Okay, ljudi, dobili smo jednu bananu za 30 dinara centi. I ljudi, vreme za večeru, znači iskreno hoću ovako malo da šetam i da jedem, znači neću više da sedim. Videli ste da sam jedva pronašao za 30 centi hranu, a to je jedna banana. Ne znam šta pričam, bukvalno svi su diskulirali, tako da ono, GG. Znači ljudi, pošto je ova banana stvarno mala, ja sam razmišljao da jednu polovinu sada pojedem. Iskreno da budem jako sam gladan, majke, znači baš sam full gladan. Come on, girls. Ja ti staša. Da. Ljudi, kao što sam rekao, znači mala banana i još sam ja gladan, konto sam. Znači sada pojedem jednu polovinu sad i pola tipa na plaži za nekih sat vremena, da bi me držalo što duže. Jer hoću da uredim stvarno kvalitetan ovaj izazov. Tako da, jedan zalogaj sad, jedan zalogaj kasnije. Ajmo. Dobro banana. Ne mogu se suzdržim da jedem kasnije, brate. Mnogo sam glava, majke. Da li čuvati za kasnije, za neki pola sata, sat? Ma šta čekat ti, brate, jedem odmah. Morao sam odmah, majke, mnogo sam gladan. Presam se, ajde vidićemo. Ne, ljudi, stvarno, god da ništa nisam ja, malo me kao zasitilo tu. Znači, jednu bananu sam pojao za večeru, malo na dijetu, ljudi, da idemo. Jebi ga, šta vam kažem, znači, dosta je teža koja se zove u Španiji raditi.
I ništa ljudi, to svi čoga videa, nadam se da ste uživali, znači uspio sam da preživim sa 2 evra ceo dan u Španiji, iako sam prvo mislio da će biti jako teško i stvarno je bilo jako teško, znači videli ste sve, stvarno je preskup život ovdje, tipa sa 5 evra bi bilo dosta lakše. Inače što se tiče obroka, najbolje mi je bilo za doručak, znači one viršte su brutalne bile, ručak isto fin, onda se kasnije reći onaj problem i večera samo jedna banana koja me tek malo zasitila. Tako da ljudi, nadam se da ste uživali u ovom klipu, obavezno lajkujte, subscribeujte se, a mi se vidimo u nekom narodnom videu. Nadam se da ste uživali u klipu, čao!